Prethodnu epizodu TV Razglednice završili smo pričom o Cvetnoj vikarskoj bašti muzeja u Isonen Poreu. Ovaj muzej je posvećen životu na selu, pa se u njemu između ostalog nalazi bogata postavka slika čiji ruralni motivi svedoče o vrednostima, navikama i običajima s kraja 19. i početka 20. veka. Bez obzira na vremensku epohu ili geografsko područje, seoski način života ima svoje zakonitosti koje postoje vekovima i odolevaju svekolikim tehnološkim promenama. To se vidi i na ovim velikim platnima koje prikazuju žene u živopisnim nošnjama i žeteoce dok vredno obavljaju radove u polju. Pogled uperen u nebo, u očekivanju kiše i tada baš kao i danas, predstavlja najveću strepnju ljudi koji žive od poljoprivrede. Njihova najveća nada je nada u dobru rodnu godinu. Njihova je ljubav podjednako podeljena između članova porodičnog domaćinstva i domaćih životinja koje dele i dobro i zlo sa svojim gospodarima. Jedna od najlepših slika u ovom muzeju prikazuje rođenje teleta koje u štali okuplja celu porodicu. Eksponati koje vidite su uglavnom nastali sredinom 19. veka. To je upravo i doba najvećeg kreativnog zanosa Šarla Bovarija, koji je svoju slikarsku slavu stekao zahvaljujući ruralnim motivima. Ovaj francuski umetnik, čije slike i gravure danas krase renomirane muzeje i umetničke galerije od Njujorka do Pariza, potiče iz ovog kraja. Školovao se u školi lepih umetnosti u Lyonu, da bi nakon osvajanja nekoliko zlatnih medalja na Pariskom umetničkom salonu postao priznati slikar. Ostao je upamćen po pastoralnim motivima iz regiona Loare, koji su ga proslavili daleko izvan granica ovog francuskog departmana. Pored slika, muzej u Isonen-Foreu čuva brojne zemljoradničke alatke i impresivnu kolekciju drvenih plompi, koje su deo tradicionalne narodne nošnje u regionu Loare. Ovaj kraj je također poznati po izradi čipke, a nekoliko slika i alata u ovom muzeju prikazuju upravo proces tkanja finih čipkanih tkanina koje se i danas proizvode u okolnim selima. Oblasni muzej Isonen-Forea na jedinstven način svedoči o tome kako je pre stotina godina izgledao svakodnevni život u selima rasutim po obroncima planine Fore. Religija i crkva su oduvek imale jak uticaj kako na ljude, tako i na razvoj ovog regiona. Zbog toga je značajan deo muzejske postavke posvećen upravo crkvi i verskim ritualima. Svetac zaštitnik u ovom kraju je Sveti Josif. Njemu je bio posvećen i ženski samostan koji je postojao na mestu današnjeg muzeja. Region Loare je oblast hodočašća Svetog Josifa, koje godinama unazad okuplja veliki broj katoličkih vernika, o čemu svedoči lokalna mapa svih svetih mesta koja se čuva u ovom muzeju. Dok naši domaćini odmotavaju klupko sećanja, otkrivamo da je današnje mirno mestašce, skriveno u brdima, zapravo imalo veoma burnu istoriju. Zbog svog geografskog položaja, Ison je oduvek bio poprište sukoba. U davnoj prošlosti ova teritorija je bila podeljena između tri galska plemena, Arverna, Segusijava i Velaveza, da bi se kasnije ovuda prostirela granica između dva veoma različita regiona, Porea i Overnija. Stranice ovdašnje istorije su ispisivala rimska osvajanja, srednjovekovni ratovi i političko-geografska reforma francuske buržoaske revolucije. Česti prevrati su tako u velikoj meri uticali na karakter lokalnog stanovništva. Čak je i poreklo imena Ison predmet brojnih nagađanja. Neki smatraju da je ova varošica prvi put pomenuta u 4. veku u zapisima germanskog monaha Petingera kao zemlja Isidmago. Pojedini istoričari kao Gregor de Tours smatraju da je ime Ison nastalo govornom deformacijom imena drevne boginje Vaso, koja predstavlja jedno od vrhovnih galskih božanstava. August Bernard Mlađi pak veruje da je Ison ime drevnog paganskog hrama
koje su Rimljani 235. godine nakon osvajanja preuredili u rimski grad Isonijum, namenjen imperatoru Juliusu Maksiminu i njegovom sinu Verusu, o čemu svedoče zapisi otkriveni na okolnim grobnicama iz rimskog perioda. Manastirski zapisi beleže još i imena Isijon, Isomo i Cionem, a 1315. u samostanskim spisima na mestu današnjeg mesta pominje se biskupija Ison. U doba francuske buržoaske revolucije imenu Ison dodaje se enfore, što u prevodu na srpski znači uforeu, kako bi se napravila razlika između ovog i nekih drugih mesta koja su nosila ime Ison, poput istoimenog gradića u Pien domu u kome je bila zatočena kraljica Margo. Današnje granice Ison-Enforea utvrđene su 26. juna 1822. godine kraljevskim dekretom Luja 18. čija se kopija također čuva u ovom muzeju. Muzej čuva sećanje i na lokalne vladarske porodice koje su se smenjivale u ovom planinskom podneblju velikom brzinom. Nijedan od feudalnih vladara nije se dugo zadržavao u zamku Ison-Enforea zbog oštrih, hladnih zima, koje su na nadmorskim visinama preko 1000 metara zemlju i ljude okivale snegom i ledom i po desetak meseci godišnje. I danas, baš kao i nekada, vreme seoskih vašara i pijačnih dana dovodi veliki broj turista i poljoprivrednika iz okolnih sela, koji na malim priručnim tezgama izlažu i prodaju svoje proizvode od sireva i mesa, preko vune, čipkanih tkanina i ambalaže od slame, koja je namenjena za pakovanje i nošenje flaša i lomljivih posuda. Brojni predmeti koji se danas nalaze u muzeju su korišćeni upravo za ove zanatske delatnosti. Krećemo u najviše selo departmana Loara, Montarše. Nalazi se na 1165 metara nadmorske visine i sa 74 stanovnika spada u najmanja sela u Francuskoj. U ovdašnjoj crkvi tokom letnjih meseci održavaju se brojni koncerti, a naša ekipa imala je to zadovoljstvo da prisustvuje regionalnom takmičenju horova. Thank you.
Ova crkva je prvobitno bila samo kapela u okviru zamka, čiji je oltarski deo sa polukružnom apsidom bio izgrađen u romanskom stilu. Glavni deo današnje crkve je izgrađen u 12. veku i okružuju ga dve kapele. Tokom obnove crkvenog oltara 1935. godine, u oltarskom delu su otkriveni ostaci zidnog slikarstva iz 17. veka. U kapelici sa desne strane čuva se mural iz 15. veka i kamen temeljac koji je ukrasio lično baron Roche. Porodica Roche Baron je vladala Montaršeom od 13. do 17. veka. Svi ovdašnji sveštenici su ranije bili sahranjivani u kapeli, levo od oltara, o čemu svedoči kameni mozaik na ulazu u kapelu, koji prikazuje prvog lokalnog biskupa, oca Claude Perrier, koji je također ovdje sahranjen. Je m'appelle Anas Ismat, je suis chef de chœur de l'ensemble que vous venez d'entendre. C'est un chœur qui répète sur Lyon, la ville qui est un peu loin d'ici, mais on a un lien familial qui nous a amené à cette église. On répétait souvent ici pour travailler, pour préparer des concerts. On est venu dans le cadre d'un festival. Souvent en France, à cette période-là, il y a beaucoup de festivals de musique. Il n'y a pas que le chant choral, mais en tout cas, on a beaucoup de musique. Et là, on est en train de donner un concert de musique classique. La première partie, c'était musique baroque à travers l'Europe. On a fait l'Allemagne, l'Angleterre, la France et l'Italie. Et la deuxième partie, c'était la musique religieuse, romantique. C'était entre Gounod, Dvorak, des compositeurs européens en tout cas. Et du coup, le lien il était bien fait entre musique baroque et musique romantique. Après, notre répertoire il est large, bien sûr. On fait aussi de la musique très ancienne et de la musique aussi très 20e siècle. C'est des jeunes chanteurs amateurs. Il faut bien préciser, c'est des amateurs, c'est pas des professionnels. Et ils ont un plaisir de venir souvent répéter pour le plaisir et pour donner des concerts comme celui-là. Une petite église, mais avec pas trop de hauteur de toit. Du coup, le son il est rapidement projeté chez le public. Il n'a pas le temps de se mélanger. C'est intime, c'est pour ça qu'on est un petit ensemble. On était 12 chanteurs, on n'était pas très nombreux, avec un petit piano qui faisait la réduction de tout. Voilà. Kada malim živopisnim putem D14 krenete od Saint-Bonnet-le-Château, samo pratite oznake pored puta i vrlo brzo nakon 7 km nailazite na skretanje za Montaršé. Ovo ljubko mestašce leži na tromeđi planina Velifore ili Vradoa. Selo se nalazi na samom vrhu doline Andrable na nadmorskoj visini od 1150 metara, tako da posetioci mogu da uživaju u predivnom pogledu na okolne planine sa zidina ove stare tvrđave. Sa ovog mesta se jasno vidi Visoki Pier, najviši vrh planine Fore, baš kao i obrisi Mont Blana. Crkva je zapravo podignuta u srcu starog istorijskog sela Montaršé. Legenda kaže da je u 13. veku grof od Forea predao ključeve zamka Montaršé bogatoj porodici Bafi, koja je čitavu grofoviju prodala porodici Saint-Bonnet. Hladne zime i nepristupačan teren su uticale da zamak vrlo brzo dobije nove vlasnike, porodicu Roche Baron, koja gospodari ovim područjem sljedeća 4 veka.
Zamak je u 15. veku bio potpuno napušten, jer njegovi gospodari nisu imali željeni komfor. Montaršet postaje biskupija u 15. veku. Tako je 1452. otac Ferije postao prvi biskup koji je vodio precizne crkvene registre rođenih, venčanih i umrlih. Ove knjige danas spadaju u najstarija sačuvana pisana dokumenta ove vrste u Francuskoj. Bien, eh bien, je me présente d'abord, je m'appelle Yves Favier et je suis l'adjoint du maire de cette petite commune de Montarcher. Je remplace actuellement la présidente de l'association des Amis de Montarcher qui est empêchée et nous donnons régulièrement des concerts dans ce petit lieu que vous venez de découvrir. Cette commune est située à 1165 mètres d'altitude, c'est la commune la plus haute de la Loire, une des plus petites aussi, qui compte que 74 habitants. Donc oui, on n'est vraiment pas nombreux. Vous avez découvert l'église. Vous avez découvert l'église de Montarcher, petite église aussi, qui date du XIIIe siècle. C'était la chapelle du château. Ce village était fortifié auparavant. Vous en voyez les vestiges encore aujourd'hui. Et dominait toute la vallée de l'Andrable, qui est derrière vous, qui est magnifique aujourd'hui sous ce soleil. Voilà, qu'en dire de plus, on aime Montarcher parce que c'est un coup de cœur en fin de compte. On découvre ce village perché, ce panorama exceptionnel, je ne veux pas dire unique parce qu'il y en a d'autres de très beaux, la gentillesse des habitants, la simplicité de vie, la rusticité aussi parce qu'en hiver c'est un peu rude, mais on y est bien. Et beaucoup de gens, très calme, très paisible. Très calme, très paisible, et beaucoup de gens viennent s'installer ici dès qu'ils le peuvent, à la retraite, ce qui a été mon cas. Voilà. Et ça s'appelle Montarcher à cause des archers. Alors, l'origine, c'est oui, le Mont des Archers. C'était un lieu très fortifié, mais qui a été déserté par le seigneur de Montarcher autour du 15e, 16e siècle. Parce qu'il faisait trop froid, les conditions de vie étaient très rudes. Et il s'est fait construire un château beaucoup plus bas dans la vallée, où il a résidé. Ce qui fait que il ne reste rien pratiquement du château. Les ruines qu'il en reste sont peu visibles. Il reste quelques vestiges de l'enceinte que vous pourrez voir en faisant le tour du village. Voilà. Mais la chapelle a résisté. La chapelle a résisté. C'est le seul point qui est aujourd'hui sur son rocher qui rappelle encore le passé. Très bien, merci. Voilà. Mais merci à vous et bonne continuation dans vos reportages. Na samom kraju naše današnje posete saznali smo da je Montarcher mesto na kome se čuvaju tri impresivna granitna krsta velike umetničke i istorijske vrednosti. Najpoznatiji je krst visok skoro 5 metara koji i danas stoji na severnom ulazu u selo Montarcher.
Do skora su meštani ovog planinskog sela na njega kačili penjere, koji bi noću svetlili za pokoj duše preminulih. Verovali su da su tako osvetljene planinske staze vodile pravo u nebesko carstvo. Ovo lokalno verovanje zaista deluje logično, imajući u vidu da se planinsko selo Montarché sa više od 1500 metara nadmorske visine nalazi nebu pod oblake. Ovim završavamo današnju TV razglednicu i zakazujemo sljedeći susret u nekom zanimljivom, skrivenom kutku francuskog regiona Auvergne, koji vekovima živi svojim spokojnim, tihim životom planinske varošice.